Sve je spremno za ovčarsku izložbu koja će se po 16. put održati u Pričeviću. Istog dana je i festival jagnjećeg pečenja, a sve to planirano je za nedelju 10. septembar. Organizator je i ove godine javno preduzeće Agrorazvoj Valjevske doline pod pokroviteljstvom grada Valjeva. Šta će se sve dešavati tog dana, ovog jutra razgovarat ću sa Goranom Marjanovićem, direktorom ovog preduzeća. Gorane, dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro vama, vašim gledalicima. Tako je, znači narednog vikenda nas očekuje ova 16. ovčarska izložba. Manifestacija od velikog značaja za naš grad, za naše poljoprivredne proizvođače, a pogotovo ovčare. Ja bih podsjetio da smo mi ove godine bili apsolutni šampioni u ovčarstvu na Novosadskom sajmu sa grlima. I ne samo ove godine? Nego smo i pre 15. godina, tako je, sjećate se, sa grlima Ace Stanarević, koji će ove godine biti tu revijalno prisutan da pokaže da se isplati jedan rad od 15. godina i da stižu neke nagrade i benefiti. On je, čini mi se, prošle godine dobio, bio apsolutni pobednik, odnosno njegova grla. Da, tako je, on je bio na prošle godine na ovoj izložbi apsolutni šampion. Ove godine će on izvesti nekih svojih 40 grla, pa će ostali moći da vide kako i šta treba raditi, da će došlo do nekih rezultata koje je on napravio. Ove godine... Koliko je planirano izlagača? Pretpostavljam da su prijave završene, do kraja augusta su bile predviđene. Tako je, izborna komisija koja je vršila odabir grla na čelu sa doktorom Vujićem, predstavnikom Agrorazvoja i predstavnicima iz matičnih službi da se vode ta grla koja će biti izložena. Posao je završen, negde oko 200 grla će biti izloženo, bit će zastupljene sve kategorije, starije ovce, starije ovnovi, mlađe ovce, mlađe ovnovi, dviske, dvisci i šiljegice. Grla se izlažu po kolekcijama, tako se i ocenjuju. Za svaku kategoriju imamo šampiona, prvo, drugo i treće mesto. Također mogu da kažem da su nagrade u odnosu, koliko sam ja video na ostalim izložbama, ovako vrlo zahvalne. Imamo novčani deo i u robi. To su sve odgajivači iz Sjeničke pramenke. Ona je praktično se adaptirala na naše prostore, pa kažu više nije Sjenička pramenka, već praktično neka domaća podvrsta. Pa nije, tako je, to ste u pravu. Skoro sam imao priliku da prisustvujem nekom seminaru na institutu i mi smo uslovno rečeno najveći rezervar što se tiče genetike za Sjeničku pramenku. Znači, uzeli smo primat od Sjenice i po kvalitetu i po brojčanom stanju grla na našem kolubarskom okrugu, a pogotovo u Valju. Samo mi u našem matičnom zapadu Agrorazvoj ima oko 6000 grla. Ali to je izuzetno velik broj u odnosu na neke ranije godine. Uspelo se u tome. Da li ima i ove godine tih podsticaja što se tiče Agrorazvoja? Malo sam preskočila sad temu, ali moram da vas pitam to. Da, moj ima. Ako mislite na dodelu grla, da, tako je, radimo mi već to stalno, nije se ni prekidalo. A hteo sam da kažem da se pokazatelje da ovčarstvo dobija na značaju, zato što svake godine imamo više i više zahteva. Ove godine negde je bilo 30 zahteva za dodelu tih grla iz našeg matičnog zapada. Nekad je bilo tu da ne možemo da raspodelimo. Jesmo to uradili, ali je bilo malo problematično. A sad imamo 30 zahteva. To negde, pošto je minimum 30 grla koliko mi dodeljujemo našim proizvođačima da bi ostvarili pravo na subvenciju, to bi bilo negde oko 900 grla novih koje bi mi... Da, to je izmena u odnosu na ranije godine, već 2-3 godine, čini mi se da to važi, da je minimum 30 grla. Tako je, da bi ostvarili pravo na državnu subvenciju. Dakle, tako je. Evo, ako što se tiče ovčarske izložbe, još da se vratimo na to, kao jedan od programa je i festival jagnjećeg pečenja. Tako je, to je prateći deo, Pričević poznat po jagnjećem pečenju. Znači, u poslednjih 5 godina se zajedno organizuju ove dve manifestacije i ove godine, ja mislim, ima negde oko 70 ljudi prijavljenih koji će se takmičiti za tu laskavu titulu. Hoće li se pripremati i gulaš kao ranijih godina od jagnjećeg mesa? Pa ove godine neće biti zato što pre nekih 20-ak dana je bila organizacija neke te gulašijade, pa onda ublizo i onda smo odustali od takmičenja u gulašu. Sama manifestacija ima i svoj prateći program. Tako je, kulturno-umetnički program. Imamo dva kulturno-umetnička društva.
Takođe, bit će prisutno i medijsko selo kao i prethodnih godina, tako da naši sugrađani mogu i meštani proveriti, iskontrolisati svoje zdravstveno stanje. A takođe, očekujemo veliki broj proizvođača koji će prikazati svoje narodne radinosti, od prerade, od mleka, od voća, od mesa. Takođe, bit će i deo cvećara. Prošle godine ste prvi put što smo organizovali. Da, u aprilu mesecu je bilo prolećni onaj sajam u parku. I ove godine su ljudi iskazali zainteresovanost, pa će i doći gore u Pričević da promovišu tu svoju proizvodnju. Negde sam pronašla da će Udruženje žena iz Kolubarskog okruga prvi put učestvovati i pokazivati kako se prerađuje vuna. Tako je. I to ima već dobrostane posetili. Ne mogu svega svih detalja da se... Tako je. Znači, što se tiče organizacije ove godine, stvarno smo obuhvatili sve što bi trebalo da se pojavi gore i da prikaže vezano za poljoprivredu, za ovaj naš valjevski kraj. Tako da gledamo da svake godine širimo sa još nekim događajima u našu manifestaciju. Ja moram da vas pitam, šta se radi sa vunom? Kad imamo toliko ovaca, 6000 samo ima agrorazvoj, ostali imaju još sigurno 5-6. Kako da ne, i više, pa problem je. Nekad, čini mi se, dole u okolini Lazarevca neko je otkupljivao tu vunu ili bila neka robna razmena za sosu naši ovčari uzimali. Ali vidim da i sad to ne funkcioniše, jer vuna stvarno ima bagatelnu cenu. Nekad je, dok je funkcionisala tekstilna industrija i ovde kod nas Milan Kitanović, nije bilo nekih problema, sad već ima problema. Vuna može da se koristi ne samo kao odevni predmet, nego i kao izolacioni materijal. To mnogi koriste. Da li ima nekog razmišljanja u nekom pravcu da se napravi neki otkupni centar, da se to, ako ništa drugo, da se bar ove žene koje se bave i udruženja koje se bave preradom štrikaju, da se one na neki način, da im se omogući da dođu do vune? Pa ja mislim da, uslovno rečeno, sad neko ko hoće da se bavi tim u nekom manjem obimu, da nije problem da ustupaju jedni drugima bez ikakve naknade, ali nešto za neko trajnije rešenje, ja konkretno ne znam da je bilo nekih priči ili dogovora. To bi možda bila ideja za neki biznis nekih mladih ljudi koji bi eventualno počeli da se bave nečim na selu. Pa, dobra je ideja sad, ako neko bude zainteresovan, imaće našu podršku. Vuna ima plasman, vuna, i to je jako skupa, čini mi se vuna kao vuna. Da, ali ne znam, stvarno ima problema, pošto su mi i stalno na terenu, da ljudi ispaljuju maltene. I poklanjaju samo da se skloni, jer nagomilava se svi naši ovčari ovde 50 i više grla, to je velika količina vune, 2,5 kg, 3 po ovci. To je, velike su to količine. Tako je. Što se tiče samog preduzeća Agrorazvoj, kakva je situacija sa podsticajnim sredstvima? Da li je sve raspoređeno ono što je planirano po onim pozicijama? Tako je, raspoređeno i utrošeno i opet će nam trebati para. Znači, grad treba da priprema rebalans. Tako je, negde 90% je realizovan budžet, ostala je još samo mera za mlade poljoprivredne proizvodjače. Doduše, i ona je gotova, napravljena su rang liste. Od 100 nekih zahteva, za 70 smo imali dovoljno sredstava, tako da u toku iduće nedelje, mislim, i ta mera će biti isplaćena. I onda ćemo vidjeti tačno koliko nam još fali para. I nekih razgovora koje smo imali sa gradskim rukovodstvom, ja očekujem da ćemo rebalansom dodati još, sad ne znam koliko tačno, ali verovatno će biti još para. Još par miliona. Za koju meru je vladalo najveće interesovanje? Pa najviše, što je malo iznenađujuće, bar za mene, koliko sam tu, za ove fizičke investicije, kupovine poljoprivredne mehanizacije i traktora. Ove godine smo stvarno imali veliki broj zahteva za traktore. Ja mislim, preko 30 zahteva je bilo, a povraćaj je 600.000. To je dobra mera, jer nama nedostaju. To je zastarala mehanizacija i sigurno su da su traktori bili po 40-50 godina stari. Tako je. Tako da, ja mislim, svi oni koji imaju ozbiljne namere da se bave poljoprivredom, oni su došli u priliku da obave tu svoju poljoprivrednu mehanizaciju, takođe i traktore. Tako ja se nadam da od iduće godine će tu biti manji broj zahteva. Jer za iduću godinu imamo nameru da, ako sve bude kako treba, da malo više ulažemo u neku nadgradnju, odnosno ulaganje u proizvodnju neposredno, odnosno u kupovinu priplodnog materijala,
steonih junica. To nam je neka ideja. To se pričalo, ja mislim, tokom cele ove godine se pominjalo da bi trebalo, s obzirom na broj krava koji se smanjio, naročito muznih krava koji se smanjio na teritoriji Kolubarskog okruga. Tako je, što se smanjuje broj i krava i naših poljoprivrednih proizvođača, u odnosu na okolne zemlje i na Evropsku uniju, mi malo i stagniramo sa tim genetičkim potencijalom, pa bi ta mera bila jako dobra da mi osvežimo malo naše zapate i da omogućimo našim poljoprivrednim proizvođačima da sa manjim brojem grla prave bolje rezultate. Bio je jedan skup u poljoprivrednoj školi, ja mislim, prošle godine, gde je bilo priče o tom genetskom potencijalu i zašto kod nas nema toliko možda uspešnih onih proizvođača, jer genetski potencijal nije kako treba. Pa da vam kažem, ima u svakom selu, i idemo ka tome, da u svakom selu mi imamo nekih 5-6 poljoprivrednih proizvođača koji će se baviti tim muznim govedarstvom. I doćemo na neki broj oko 10.000 muznih grla koji bi zadovoljio naše potrebe. I onda, s jedne strane, omogućujemo tim ljudima da dođu do tih ratarskih površina, jer uvek smo imali mi problema sa tim pratećim delom ratarske proizvodnje. Uvek se uvozilo koncentrovano hranivo, kukuruzu i pšenice iz Vojvodine. Ovo kabastu i imalo je. Tako da će oni doći u priliku da mogu obrađivati 30 hektara zemlje, što je zadovoljavajuće za nekog ozbiljnog proizvođača koji se bavi proizvodnjom mleka. I da idemo ka tom pravcu, ja očekujem da ćemo realizovati to iduće godine, uvoz tih muznih grla. Kažu da bez stočarstva nema ni druge poljoprivredne proizvodnje, pre svega zbog đubriva. Tako je, zbog ratarstva, jer to je veliki problem, velika količina se koristi ovih mineralnih đubriva, dolazi do povećanja kiselosti, pa onda to se sve vrti u krug, smanjuje se prinos, neke kulture i ne mogu više ni da uspevaju, tako da bi bilo dobro. Bila je sad skoro ova mera, podelili ste određenu količinu krečnog materijala. Tako je, tako je. Ja mislim negde oko 70 poljoprivrednih proizvođača su dobili ovaj krečni materijal na osnovu analize koju smo uradili sa savjetodavnom službom. I ima zainteresovanih građana mnogo, odnosno poljoprivrednih proizvođača, kad su videli da smo delili, ali to je proizvođači koji su radili analizu pre 2 godine, ja mislim, jer nije bilo dovoljno sredstava, pa mi nismo kupovali krečni materijal, tako da smo ove godine obnovili tu meru, a bit će i naredne godine. I ona je jako značajna za poboljšanje tog kvaliteta. To su veliki benefiti kada se... Tako je, tako je. Naročito znaju oni koji su ratari. Ratari ili voćari. Najčešće se odražava na neku voćarsku proizvodnju i na krmno bilje, lucerka ili crvena detolina. Oni ne mogu da uspevaju na kiselim zemljištima. Kakva je situacija što se tiče voćarstva? Da li je bilo zahteva ove godine za povećanje ili podizanje novih zasada? Pa čini mi se da u odnosu na prethodnu godinu, kad je u pitanju zasadi maline, da je smanjen broj zahteva, ali se povećao broj za zasade šljiva i nekih drugih voćnih vrsta, jabuka, trešnja. Eto, to je interesantno da trešnja... Višnja, tako je. Orah. Orah. Orah i lešnik jedno vreme je bio baš u ekspanziji. Da je, tako je. Dunja. Ali mislim, ove godine najveći broj ljudi je konkurisalo za šljivu. Ovaj graj... Kraj tamo, gola glava, to sam primijetio kad sam malo te spiskove gledao, gola glava, doduše ona i jest, ima neku tradiciju kada je u pitanju ta voćarska proizvodnja. Nije samo osečina, kada pominjemo osečinu uvek vezano za šljivu. Da li se poštuje i ono pravilo reonizacije? Pa tako je, uslovno rečeno, oni su i uslovljeni, jer tamo gde je predviđeno da se gaji zasad šljive, odnosno gde je najpogodnije, da ne kažemo. Gde je najpogodnije, a i mi, tu je 100% subvencija. I to treba da znaju oni koji će možda se odlučiti ove jeseni da posade. Tako, znaju. To već ide nekih 5-6 godina kako je urađena ta reorganizacija i poštuju to naši poljoprivredni proizvođači. Doduše, oni koji bi hteli negde da nije predviđeno, oni vraćaju taj sadni materijal 100%, jer mi ne možemo garantovati ni da će uspeti, ali... Njihova je volja. Da li je bilo ove godine za navodnjavanje i za arterske bunare? Tako je. Bile su mere? Da, tako je bila i ta mera. Za tu meru je predviđeno bilo 10 miliona. I ja mislim da je izbušeno negde 8 i da na jednom mjestu samo nije nađena voda. U odnosu na prošlu godinu imali smo više sreće.
jer stvarno tu niko ne može garantovati da će biti ili neće biti vode. I velika je zainteresovanost za tu meru. Ja mislim da ima nekih još, koliko je predviđeno para za nekih 15 bušotina, da mi imamo preko 20 zahteva, ali ćemo s tom merom nastaviti i naredne godine. S obzirom kakva nam je klima, kakvi su sušni periodi, to je nešto što će, pretpostavljam, ljudi sve više tražiti, jer je voda im neophodna za navodnjavanje. Tako je, pa preduslov za bilo koji oblik proizvodnje, pogotovo na selu, ljudi koji se ozbiljno bave stočarstvom, tu se troše dnevno velike količine vode, a to je veliki problem. Da, imamo jezero, a i dalje nemamo nikakav cevovod ili nešto prema onim okolnim selima. Pa nekih, koliko sam ja, u stvari nisam nešto mnogo uključen, koliko sam video da se radi nešto na tome, da će par tih građani koji se naslanjaju na to jezero dobiti mogućnost da koriste tu vodu. To je nekoliko puta bilo, pa su na kraju rekli ne isplati nam se da se prave cevovodi i na tome i ostalo. Septembar je mesec i pretpostavljam da se priprema program za narednu godinu. Tako je. Možemo vam reći da imamo čvrsto obećanje da naredne godine će budžet biti ponovo uvećan kao i ovih prethodnih godina, tako da naš cilj je da izađemo negde na 120 miliona, odnosno milion eura. I to bi bio budžet, ja mislim, drugi ili treći na nivou lokalnih samouprava koje izdvajaju ta sredstva za podsticaj u poljoprivredi. Ali s obzirom da su poljoprivredni kraj, sasvim je logično da je bolje ulagati tu nego u rudarstvo. Pa tako je, ja se slažem sa vama i da bude i više para, ali stvarno imamo razumevanje u posljednjih 3, 4 ili 5 godina gradsko rukovodstvo uvek daje veliku pažnju našim poljoprivrednim proizvođačima, tako da ja mislim da ne bi trebali da odustajemo od toga i samo koliko bude mogućnosti da uvećavamo svake godine za bar 10, 15, 20% taj budžet. Ostaće iste mere? Pa tako je, ne znam, nismo neku novu meru još da osjeći iste mere, neće tu nekih. Ako vidimo da nešto ima nekih potreba, ako naši poljoprivredni proizvođači iskažu za nešto, nije problem dok se ne uradi program, možemo i to da uvrstimo. Ostaće i taj program za mlade. Tako je. Imate li utisak da se možda povećava broj iz godine u godinu? Pa ima povećava. Ja mislim, prošle godine je negde bilo 60 zahteva, a ove godine je preko 100 zahteva. Znači, to je neki pokazatelj da mladi odlučuju da se bave poljoprivredom i ostaju. I to sam htio da kažem, ljudi koji su konkurisali uopšte, bilo za mlade ili za ove druge postavice, da je tu već treća generacija ljudi koji se bave poljoprivredom. Znači da oni ostaju i imaju nameru da nastave tu tradiciju koju su već. Znam da smo pričali sa ljudima iz Pričevića, oni kažu ima dosta onih koji rade u Valjevu, ali žive tamo jer Pričević je recimo na 10 minuta od Valjeva. Pa ima i takvi, ali ja mislim da će se to iskristalisati. Neće više moći uslovno rečeno rekreativno da se vi bavite poljoprivredom, jer vrlo je to skupo. Tako ja očekujem, a već su neke naznake da mi u svakom selu imamo 10 domaćinstva, znači koja se treća generacija bavi poljoprivrednom proizvodnjom. To je pokazatelj da mladi ljudi ostaju da nastave tu tradiciju svojih. Ali nekako i dalje je jako mali broj onih koji se vraćaju, koji odlučuju i da prihvate pomoć od države, da kupe seosko domaćinstvo za otprilike 10.000 evra koliko je bilo predviđeno. Tako, to je preko ministarstva išlo. Pa znaš da, nije lako krenuti na jednom kad vi počnete se baviti nečim novom, a pogotovo poljoprivrednom. A još stočarstvo, mislim, da vi sad na jednom krenete da imate 10 krava ili ne znam, nije 100 ovaca. Većinom ljudi koji se tu vraćaju, oni se opredeljuju za voćarstvo ili neko ratarstvo. Plastenička proizvodnja. Plastenička proizvodnja i tako. Tako da vidjet ćemo kakva će biti naredna godina. Nek nas posluži samo vreme, jer ova godina je bila neuporedivo gore u odnosu na ranije. Tako je. Imali smo jedan kišni period koji je trajao malo duži vremenski period, ali s obzirom da smo bili skeptični, koliko ja vidim i imam informacija, da će biti uspešan rod kukuruza, što je bilo malo i kasnilo se sa setvom, ali sve ide kako treba. Bilo snega u aprilu mesecu. Pa tako je, jedino ova strana žita, tu su bili mali prinosi i slab kvalitet. Tako da će stočari morati da gledaju šta će, pre svega. Tako je. Ali ostalo će, nadam se, imati. Još da se vratimo na 10. septembar i ovčarsku izložbu, samo program. Kada počinje?
Program zvanično počinje u 12 sati, a od 8 do 10 je dovoz grla koja će biti izloženi. U 12 počinje zvanično taj program. U 12 sati počinje komisija sa ocenjivanjem tih grla. Negde do 2 ona treba da završi i oko 2 bi trebalo da bude proglašenje pobednika, apsolutnog šampiona. Na svu sreću biće lepo vreme ove godine. Tako je, nadamo se. Ove godine i sigurno će biti ponovo veliki broj posetilaca, ne samo iz Valjeva, nego i... I šire, tako je, da iskoristimo priliku. Još i onda pozovemo naše sugrađane i sve vaše gledalce da dođu u Pričević 10. septembra. Svako će nešto naći za sebe. Bilo je neke priče da to bude dvodnevna manifestacija, ali... Pa jeste, ali ima jedan preduslov, to stalno pričamo, ja mislim da ćemo to jednom završiti, tu nastrešnicu. Očekivali smo od nekih sponzora, ne znam, kod ministarstva, ali nešto to nije išlo i ja mislim da ako imamo još, ja mislim, kod ministarstva za brigu u selu, očekujemo od njih odgovor da li ćemo dobiti neka sredstva, ako ne, ja ću... u razgovoru sa gradonačelnikom da mi uvrstimo to u naš plan i program i da izdvojimo ta sredstva pa da jednom završimo tu nastrešnicu. Ali možda bolje i da ostane jednodnevna manifestacija jer tada ljudi žele da dođu, da li je to subota ili nedelja kada su slobodni, dolaze i to je to, da se ne razvodni manifestacija, ipak treba to 2 dana, ipak je to septembar. I organizacija i košta to lepo, ta organizacija sama, tako da... Septembar je mesec, večeri su hladne i onda praktično bi samo tokom dana bilo interesantno posetiocima. Tako je. Hvala vam što ste bili moj gost ovog jutra. Hvala i vama. Moj gost ovog jutra bio Goran Marijanović, direktor javnog preduzeća Agrorazvoj Valjevske doline. Najavili smo jednu lepu manifestaciju, ovčarsku izložbu koja će po 16. put biti održana u Pričeviću. U sklopu toga je i festival jagnjećeg pečenja. Od 12 časova počinje program. U 2 je proglašenje najboljih ovčara iz ovog kraja, odnosno njihovih grla. Dođite, posjetite, očekuje se lep dan. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatan dan.